вершине ВВП вверх бежит, да арабы TMD poseduje struju, pitku vodu, sanitarni čvor, razglas, terasu na vodi, tuš, kabinu. Kapacitet kampa je inače 120 ležaja. Hrana u kampu je obilna, u skladu sa svim navedenim sadržajima, autentična domaća kuhinja. Smeštaj u kampu DMD je u autentičnim bungalovima, drvenim kućicama, uz mogućnost postavljanja i sobstvenih šatora. Naravno, za splavarenje smo dobili i adekvatnu opremu, ronilačka odela, čizmice, prsluke. Obezbeđen je prevoz kombijem do mesta Prštenovica, odakle je i sam start splavarenja. Prelazi se oko 22 km najatraktivnijim delovima Tare u dužini od 16 km i Drine u dužini od 6 km. Spust se završava kod kampa DMT, gde nas je inače čekao ručak. Rafting je spuštanjen iz brze planinske reke u specijalnim gumenim čamcima, namenjenim za brze planinske vode i sa savremenom opremom. Svaki putnik je snabdeven prslukom za spasavanje, neoprenskim odelom i čizmama, a čamcima upravljaju skiperi, iskusni rečni vukovi odrasli na ovoj prelepoj reci, koji poznaju svako mesto, svaki usek kao svoj džep. Imate napred kopča, doba dvije noge. Rafting se odvija od Brštanovice do Bastasa u delu toka gde je Tara najuzbudljivija. Na tom potezu u dužini oko 21 km jedni za drugim smenjuju se bukovi i mirne vode, a dubina kanjona prelazi 1200 metara. Kaže da radi bez moje komande. Ne radi bez moje, to je to. Gorane! Šta će kona pitala? Ajde, Gorane! Da, lepo je to. Ajde! Opa! Ne, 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 dobar, stop! Dobre, stop! Evo ovako, Ivana, vidi. Milena. E, Jesse.
Reka Tara, 140 km divljih brzaka i varljivih vodenih zatišja, čista i netaknuta, ne zovu je slučajno suza Evrope. Njen kanjon, dug 82 km, jedan od najvećih svetskih atrakcija, po veličini je drugi na planeti. Dubina mu dostiže i do 1300 metara. Po lepoti se sa njim ne može ništa meriti. Turističko splavarenje Tarom nastavak je nekadašnje tradicije spuštanja balvana rekom. Počinje oko 3 km pre veličanstvenog mosta u Đurđevića Tari, dugog 365, visokog više od 170 metara, posle kog se nižu rečni brzaci. Nemate pojma. Pojma nemate. Marko! Ne! Joj! Agencija niđo ima da pati. Pa prska! Radi! Radi! Stepen atraktivnosti reke Tare je 3 do 4, dok je kategorizacija reke Colorado 5. To znači da po atraktivnosti i avanturi koju Tara pruža, možemo reći da spada u sam vrh divljih reka.
Mislim, došli, ne znam što...